Kapije kompleksa Temerinskih bazena otvorene su pre mesec dana, čime je zvanično počela kupališna sezona, a veliki broj posetilaca najtoplije dane provodi upravo na tom bazenu. Tokom sezone predviđeno je više sportskih manifestacija, igre na vodi i neizostavne noćne žurke za mlade. Uživo smo opet u Temerinu. Tamo je naša Dunja Kovačević. Dunja, u Novom Sadu je 35 stepeni, je li tebi tu malo prijatnije i šta je sve u ponudi posetiocima bazena u Temerinu? Uvek je, Mirela, nekako prijatnije pored bazena, a vi ste imali priliku na samom početku naše emisije da vidite kako izgleda rekreativni deo bazena u Temerinu. Sada se iza nas nalazi olimpijski, a sa moje desne strane se nalaze dva bazena sa termalnom vodom. Tako da ćete u nastavku imati priliku i da čujete koliko zapravo ljudima, odnosno starijim posetiocima, znače ti bazeni sa termalnom vodom. Voda je odlična. Jeste se kupali u ovim bazenima sa termalnom vodom? Jesam, kupao sam se, bio sam tu dva, tri navrata u vodi. Za mene za početak malo suviše, ako više od sat vremena boravim, ali ja sam boravio po jednom pola sata. Išao sam i bazen i tamo, fantastično. Dolazite konkretno zbog termalne vode? Da, da, najviše zbog toga. Inače se kupam i u velikom bazenu. Čemu vam najviše pomaže? Pa ne znam, ja imam osteofitozu. Imam neku metaboličku promenu na završetku kostiju, kao papagajske kljunovi, i onda imam bolove i tako. Tako da mi ova voda baš pomaže. Prošle godine sam imala problema sa kičmom i dolazila sam celo leto tu i ove godine nemam tih problema. Pomaže mi, ja sam, imam, otišli mi na kolena, na hrskavice i kako ovde dolazim, opusti me, malo mi bolje hodam, bolje mi je i lepše spavam kad dođem. Prija mi voda, nađem lepe drugarice, ispričamo se i jako mi je dobro. Eto, čuli smo koje su prednosti bazena zapravo sa termalnom vodom, a kao što sam na početku napomenula, tu je i olimpijski bazen gde ljudi zaista mogu da uživaju. Međutim, u okviru bazena na Temerinu održavaju se i brojne manifestacije, ali svakako sve detalje na ovu temu donosi nam Danilo Bobić, upravnik bazena u Temerinu. Danilo, dobar dan vam želim. Dobar dan, Dunja. Evo, moram priznati da se posetioci raduju što smo mi došli zato što ste im produžili, jel tako, vreme kupanja. Nenadano. Nenadano, da. Ali kažite nam koji su termini i koje su cene ulaznica. Hajde da krenemo od toga. Da, eto, pre svega želim svoje ime lično da se zahvalim tebi, Dunje, vašoj ekipi što ste došli. Naravno, u ime JKP-a i same opštine Temerin. Ono što jeste prepoznatljivo naš Temerin već gotovo 40 godina postoji, jeste to da je uvek za sve naše posetilice bila neka priča da imaju na neki pristupačan način, odnosno u cene naše pristupačne bile, da mogu da uživaju na ovom bazenu. Inače, radno vreme jeste od 10 do 7, danas pomalo, skoro je završen bazen, ali još uvek su tu ljudi, ali neka, eto, imaju sreće danas. Ono što je zanimljivo jeste da i tokom sezone imate obuke za neplivače, odnosno školice plivanja, je li tako? Da, već da kažem, decenijama postoji obuka za sve neplivače, odnosno od skoro 10 godina postoji baš bukvalno besplatna škola plivanja za sve, svu decu naše opštine Temerin, čak i ako se neko prijavi, ko ne živi ovde na opštine Temerin, može da pristupi toj školi i to je onako, ja mislim, jedan lep deo svakog detinjstva dece. Pomenula sam u najavi da u okviru bazena ljudi mogu da uživaju u brojnim manifestacijama i programima koje organizujete, pa hajde nam recite nešto više o tom. Pa da, jeste. Posebno zadnjih par godina postoji to neko kao temerinsko leto, gde smo se mi kao temerinski kompleks u smislu bazena se prilagodili tome tako da imaju određeni koncerti. Sad skoro se već desio, odnosno održao se temerinski jazz festival ovde, budu čak i neki koncerti. Redovno se prave neke dečije žurke, da kažem, i za mlađu decu i ove starije odbojkaški tereni postoje pa se organizuju neki turniri. Tako da jeste, da, prilično je zastupljeno sve to. Prvo uključenje imali smo upravo u rekreativnom delu koji se nalazi tu kod termalnih bazena. Šta ima sve u okviru tog rekreativnog programa? Pa eto, ajde da kažem, u principu ovaj bazen jeste takav da za sve uzraste ljudi postoji neki deo sadržaja. Ono što jeste prepoznatljivo jeste Temerin po tom termalnom bazenu gde dolaze eto i neki, da kažem, ljudi koji imaju određene bolesti, uopšte neke probleme, ali jeste, za omladinu postoje kafići, postoje odbojkaški tereni, za ljude koji žele da plivaju, odnosno plivače, postoji neki termini da oni mogu da koriste, da na neki način treniraju. Čak naši sportski klubovi mogu i uvek koriste ove naše komplekse za pripreme, tako da,
postoji za sve uvek nešto. Samo mi za kraj recite kolika je temperatura u bazenima sa termalnom vodom. Pa ja ne znam kolika je temperatura u bazenu, sad je ovdje prilično toplo. Pa temperatura na bazenu ja mislim da je nekih 26 ili 7 stepeni. A što se tiče za termalni? Za termalni bazen on je, to možda čak i jedinstven, jeste da je temperatura vode je 37 stepeni i on je onako prilično ima puno nekih sadržaja u smislu i joda i klora i određenih elemenata koji su onako dobri za sve ljude koji su bolesni i koji nisu. Hvala vam puno na svim informacijama. Eto, čuli smo šta nas to sve očekuje kada dođemo upravo ovde na bazen u Temerin. Čuli smo i kakvi su programi i manifestacije organizovali. A oni ovde u Temerinu imaju još jedno iznenađenje za vas, odnosno ljudi koji su zaposleni na bazenima u Temerinu nude našim gledaocima 3 paketa ulaznica po 10 dolazaka na bazen. Tako da ukoliko ste zainteresovani i ukoliko želite da ove tople dana, sigurna sam da želite da provedete upravo ovde, možete kontaktirati našu redakciju. Toliko iz Temerina.